Ispunila sam ti najveću želju dok si bio živ. Ćerka Željka Joksimovića slomljena je od bola, sada si dušom na nekom boljem mestu. Gubitak Mine Joksimović je zaista ogroman. Ćerka Željka Joksimovića Mina diplomirala je na izmaku 2022. godine, a taj njen uspeh, kako je sada otkrila, najviše obradovao njenog dedu po majici koji je iznenada preminuo. Gubitak Mine Joksimović je ogroman, a od voljenog dede oprostila se dirljivim rečima. Dragi deda Stanko, tvoj odlazak stvorio je prazninu koju ništa ne može popuniti. Bio si najbolji deda i najbolji čovek. Nikada ti nije bilo teško ništa kada sam ja u pitanju. Tvoja dobrota, nesebičnost, hrabrost i ljubav prema životu ostavit će neizbrisiv trag u mom srcu. Bio si veliki borac do poslednjeg trenutka, tvoja najveća želja bila je da diplomiram. I sa ponosom mogu da kažem da sam ti ispunila tu želju dok si još bio živ. Svi koji su te poznavali su te voleli, sada si dušom na nekom boljem mestu. Božić više nikada neće biti isti. Hvala ti za sve, dragi deda, napisala je Mina, a nadovezala se i njena majka Vesna. Zbogom tata, mnogo smo tužne Mina i ja, dodala je ona uz kolaž fotografija sa svojim preminulim ocem.